Andrijana, a sad slušamo, to je ono što si ti rekla, da se nismo dogovorili, zaista se nismo dogovorili. Znači, Soundgarden i sa njihovog, po meni, najboljeg albuma, The Super Unknown, slušamo pesmu The Day I Try to Live. Nasloni na ovaj... Da, Chestera, možda. Da. Nećeš verovati, ja sam ovaj album slušao u Tunisu. To su bile kasete, ono, presnimiš kao da što tako, pa ti presnimi kao da. Na album, ono, kao... Ja vrem. Digo ga je kao kontrabas, misliš da to? Ovako ga je nekako čučno, ali ovako ga je malo, kao dete ga je mazio. A posto ko bi je digao ovako kao kontrabas. Da, da, da. Yeah.
kao muzičar, ja baš napratim ovo. Ja sam od retkih koji od ta četiri benda baš najviše volim sam gađan zbog tih zajebancija, ono. Da, da. Najteže sam za skinuti. I, da se ne ponavljam, blisko Nela je jako teško skinuti i pevati kao ono. Da. Prosto čovjek ima ono genetski taj glas, užasno visok, a nije falsik. Da. Punim glasom kao ono. Da. Dobro, Andrijana! Tačno to što si rekao, mene baš nervira ta antiritmika, ako smijem tako da naglasim, da je nazovem. Potpuno te razumem, ali nadam se da i ti mene razumeš, jer nama bubnjarima je najdosadnije kad vidimo bubnjara koji znam da može da odsvira svašta, ali se uopšte ne trudi svirat celu pesmu. Da.